je umprofor? Kakav umprofor? Samo je teo da pobegne od odgovornosti, da bilo šta kaže, samo da se skloni. Pa znam ja njega, Bože. Nebitno, bitan je samo način, to je bilo jako ružno. Prvenstveno zašto smo se rastali u nečemu, pritom on mene pozdravlja, ja tad nisam još dana da me prevario. A tek posle toga, za našu godišnicu, kao šalje cveće, kao pre... Ja volim jer čak četku godišnicu, alo, čoveče. To su neke stvari. Onda, ako već ta impito me Kapiram te, ali vidi, volelo bi još manje da nisi znala da su krivi. Viš koliko bi